Ćao, ja sam Irina. A ja sam Jana. I za danas smo odlučile da vam blogujemo zato što smo u Budvi. Ja uzmem moju svaku, pomaži mi, pomaži mi. Ovdje smo 7 dana, Irina je možda malo manja, ali uvijek ćemo njena roditelja naš na odlučku. I kako se zove, svaki dan ćemo vam snimati drugačiji video. Znači svaki dan su vlogovi, ali svaki dan je posebno video. Kao daily vlogovi. Da. I bit će iznenađenje. Da. I da ćemo snimati onda taj vlog moramo posljednije da izmeti. Da. Joj, kako ovo komplikovan. Dobro, nema veze. Uglavnom. Sad ćemo da se šetamo. Sad ćemo da se šetamo, sada smo u starom gradu. Da. Moje sve što vreme je užasno. Da, vidite moju kosu. Padala je kiša cijelo večer. Vidite moju kosu, ko da je bomba pala. Prvo nađemo patike, treba da ručamo, da ručkujemo večera. Treba da nećemo se kupati, pošto je vrijeme očupala. Ja sam malo čupala. Malo više, ja se izvinjava. A tek ja, ko je čupavije piše? Ja hoću da nađem minđuše. Hoću da nađem minđuše. Ja moram tražiti minđuše za maturu, patike za maturu, patike koje treba da nosim. Ja sam nosila patike za maturu. Ti hoćeš patike da nosim? Da. Hoću ja patike, meni smo godine. Hoćemo da snimamo neki video na plaži. Zato što će to baš biti lijepo. Potrudit ćemo se da vam što više u danu snimamo, možda će neki video biti dosadan, ali ne verujem zato što smo došli u Budvu da bi nam bilo lijepo. Tako će vlog biti lijepo, tako da se spremimo. Restoran gdje imaju savršene krempite koje su, bukvalno imaju pola metra širine i dužine. I pojela sam pola. Umjesto da podeli sa mnom, uzela od tate. A ja sad mama... Ja koja šifra? Da, ja sam uzela da podelim sa mamom. Za ja sam naručila jagod sa šlagom. Da, izdala me je. Ali dobro, nema veze. Snimamo vam kada stignu krempite. I jagode. I jagode. Ćao! Stigla nam je krempita, odnosno Jani je stigla krempita, polovina je kod nje i već je pola od polovina pojela. Ja sam pojela moje jagode i sad radimo live. Radimo. Opet radimo live! Sada snimamo live. Ja se mučim, samo mojom krempitom i mogu pojede. Ali toliko je ukus. E, mi smo se još malo prošetali i kupila sam jednu divnu majicu za leto. Sad idemo do iste te prodavnice, ali u drugu radnju, zato što su ovdje bile haljine za veliku maturu, a u toj drugoj su više haljine za malu maturu. I nadam se da ću naći neku. Evo je Jana, znači sad se spremamo, treba da pešačimo jedno pola sata do te prodavnice. Posle te prodavnice idemo da ručamo, inače idemo samo mi devojke. A muškarci idu na neke teniske terene, nemam pojma. Istom butiku. I nema ništa. I nema ništa, ali sada ćemo da idemo u neku parfumeriju, ono kao kozmetiks njihovu, koja je baš dobra. Isto ti? Jesi? Koja je baš dobra. I tu ćemo da gledamo, naravno, šminku, kozmetiku. Ljudi, a meni je matura za malo više od mjesec dana. Ja nemam ni ideju. Ona je nenormalna, ja ne znam šta je s njim. Samo ću se šminkati, inače. Da. Ja to želim zapravo, ja ne želim da mene niko šminka, ja to želim da se šminkam sama. Pa ne znam, i sigurnija sam i ne znam.
Da, sam onda imaš dobre proizvode. Da. Sad ću ja da se obnovim. Sad će Irina da se obnovi šminku. Ali, da, sada idemo u tu parfumeriju. I da, nismo vam rekli, mi snimamo telefonom zato što nam se ispraznila memorija. Moramo da ispraznimo sada. Da, pa ćemo ostalim blogovima biti ponosni. A ne, popunili smo memoriju, nismo ispraznili malo. Mi smo sada u parfumeriji, kosa mi ne liči ništa. I gledamo šminku. Ćao! I meni se mnogo sviđa ova paleta. Otići ćemo do supermarketa kasnije da bi uzeli hranu za sutra i za danas. Zapravo ne znam, da, danas moramo da ručimo. Ja se izvinjam na moje kosi, stvarno, danas mi je ceo dan užasno kosa. Koji što radi, ja nam gleda trepavice. Da, ljudi, ja toliko želim trepavice, a ne bih ovako nosila nigde, ali... Ne znam. Ušli smo u megamarket. Da, sad smo u marketu i kupujemo za ručak što trebam. Ja na kraju ne znam što ručamo. Bilo je špagete, sa ne znam da li je špagete. I mislim, nema sada ništa da se dešava, tako da vam se javljamo kod kuće, kad budemo jeli, kad budemo sve prebacivali na kompjute. Ja sam gladna, previše već počinje nam boli glava. Ja sam isto pregladna. I mi smo već od nekih 11 napolju, a sad je... I sve vrijeme šetamo. Da, koliko je sad sati? 3. Već 4 sata šetamo, tako da javit ćemo se kada dođemo kući, ono, kada budemo sve prebacivali na kompjuter i sve, dok budemo jeli. Vidimo se tada. Ćao! Evo, sada jedemo špagete. Jeli nam ide na bolognese. Da. I ne znamo što ćemo da radimo kasnije, ali verovatno, da, nismo još prebacili ništa na laptop od videa i to, tako moramo da ispraznimo memoriju. Završile smo ručak i sad smo ovdje kod Jane u sobi, prebacujemo i editujemo video. Naši su svi otišli do grada, mi smo ostale zato što treba da snimimo još koji video, nešto da se izdogovaramo. I onda ćemo tek uveče izaći. Sad je 5 sati. Ne vjerujem da ćemo sad išto snimati zato što nemamo ni ideje, iskreno. Ali možda ćemo da editujemo video. I ja sam sada gledala ove snimke. Ljudi, ja se vama toliko izvinjam za moju kosu. Vidim u svakom klipu užasno kosa. Ja ne znam što je s mojom kosom danas, ali nema veze. Javljamo vam se kad budemo došli u grad. Krenuli smo u grad sada i ne znamo gde su... Jesi zaključala? Da. Ne znamo gde su svi ostali i ne znamo gde ćemo mi. Pa verovatno ćemo da idemo na sladoled. Iako se smrzavamo, pošto je tek prošla kiša i onako baš je hladnjikavo. Ja ne znam da li vam je ovaj vlog bio zanimljiv, meni je bio, s obzirom da nas je moja sestra kao snimala i da smo kamerom snima i sve mi je bilo zanimljivo. I prebacili smo sve videe posle 2 sata, bukvalno. Da. I sad smo nas... Jedite što žvaćemo žvake. Da, izvinite. Ljudi! Mi smo se malo izgubile, samo malo, ništa strašno. To se desilo naravno zbog Irine, koja je bila ubeđena da zna gdje je... Došli smo do kuće, jedna famozna parfumerija, ali malo smo napravile krug. Da. I malo smo se ispalile. I eto, džabe smo napravile 13.000 koraka. Danas. I džabe nam noge otpadaju. Ne, meni baš okej kada odpada nježi. I ja njoj kažem da se mi vratimo na drugu stranu, provjerimo da li je tamo, ali ona neće. Pa normalno... Ja nemam pojma da smo mi sad, kontaš? Ja znam da smo. Okej. Pišite nam u komentarima predloge za video i predloge za cover. Ljudi, ja se toliko nerviram. Ovdje nema ni jedna normalna sportska radnja. Ja poznam gdje smo. Upsi. Ušli smo u parfumeriju i uzit ćemo ove za nos. I ima 5 komada, tako da ćemo danas da uzmemo svaka po jedno i sutra. I da ćemo jedno i sestri. Da, sutra. Ili danas, kako god ona hoće. Jedno, a nema dve. Da. Tako da, ja naravno tražim trepavice. Ponovo. Ne znam zašto volim. Kako da sam čula mamin glas. Ali nisam ipak. Nema trepavica nigde, mi su biti. Pa tamo su javno, vjerovatno. Nema ni tamo. Ti si gledala? Da, nisam videla. Sad ćemo da nađemo. Evo ti.
Bum! Evo sada smo završili, čak smo sreli moju mamu i Irinu mamu. Evo ako mini haul. Ja sam kupila... Evo da pokazujemo, na sredu ulice, nema veze. Ja sam kupila ovaj Essence of Sjaj, pošto sam svoj izgubila. Onda, dalje. Pokazali smo vam već maske. Tako da smo maske. I onda je mama uzela aceton i lak. Naše noge. Da, inače mama isto patiče. Da, to smo provalile. Ljudi, mi smo stavili maske. Mene je bla... Ovo ima toliko užasan miris. Ja ne mogu. Šta smo kupile? A, ne mogu ti više. Dobro, uglavnom to bi bilo to. Moramo da držimo ovo na nosu 15 minuta. Bože. Ili idemo da spavamo odmah, tako da ništa nećemo raditi. Mi bi završila ovdje vlog. Vidimo se sljedeći dan. I to bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da vam se svidio. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Komentarišite. Zapratite nas na Instagramu. Link će biti u opisu. I subscribe-ite se na naš kanal. Ćao!